Marko Milenković i Stevan Zdravković nastradali su u strašnoj nesreći koja se pod još nerazjašnjenim okolnostima dogodila u petak oko 23 sata u Kraljevačkom preduzeću za preradu drveta MTI. Kako se saznaje, nesreća se dogodila kada se njih dvojicu i još jednu osobu, odnosno kolegu, obrušila velika količina piljevine i silosa koji su čistili. Pod ogromnim teretom i bez vazduha, jedan radnik je preminuo na licu mesta, drugi je podlegao povredama u opštoj bolnici u Kraljevu, uprkos ogromnim naporima lekara da ga reanimiraju, dok je treći radnik nekako uspeo da se spase. Video sam preminulog sina u bolnici, nije imao nikakve povrede na sebi. Očigledno da nije mogao do vazduha. Radio je u petak prvu smenu, a onda je uveče otišao da očisti taj silos. Eto kako se završilo. Umesto da sa suprugom dočeka prinovu u početkom naredne godine, moj Marko nas je zauvek napustio. Velika nesreća nas je zadesila, nemoćno šireći ruke, rekao je za novosti Markov otac, Miladin Milenković.